je ono da radiš? Stiče se utisak da ste malo promenili, u stvari, ne pristup, nego tonalitet u poslednjih mesec dana? Da izgleda manje ljuta. Manje? Pa, ima nekoliko ljudi čije meni mišljenje posle emisije jako mnogo znači. I kad je krenula sezona, onda je jedino što su mi dobronamerno sugerisali da možda malo smanjim, zato što izgleda, stiče se jedan potpuno pogrešan utisak, da se ja svađam sa svojim gostima i da sam ljuta. Ma ja nisam ljuta, ja sam divna, jedno stvorenje. Mene treba stavljati na ranu i masati na hleb. Ja sam mnogo super i jako fina. Ali, šalu na stranu, ta vrsta sugestije meni jako mnogo pomogla. Emisija je postala kvalitetna, više nema tih utisaka da ja vičem na svoje goste i da imam neki lični problem kad radim emisiju, ali koliko su dobronamerni, toliko mi jako znači kad mi kažu da nije se izgubila oštrina, dakle, na suštini se nije izgubila, ali se dobila na kvalitetu. Ne, ja sam tu uvek govorila samo u tonalitetu, oktava niža, ista pitanja. Ali stvarno, dakle, nemam, evo, majke mi, nemam nikakav lični problem ni sa jednim svojim gostom, ni sa gošćom. Dakle, prosto se u nekom trenutku možda izgubim strpljenje kada mi se ne odgovori na pitanje i možda pokazujem tu svoju prirodu da ne trpim kada me neko gleda u oči i laže me. Dakle, možda je to neki jako loš način da pokažem da mi se to nije dopalo i da insistiram na istini, ali evo, pokazalo se, ljudi su mi sugerisali, vole me, bitno im je da ta emisija bude bolja. Ja sam ih poslušala i ispostavila se da su bili u pravu. Koliko često vas pre emisije kaže, ja, nemoj da me pitaš ovo, nemoj da me pitaš ono, ili koliko puta posle emisije odete na kafu? Mislim, da li je to neka normalna komunikacija i kad su pogođeni i isprozivani pitanje? Pa, ja dugo radim, nekih 16 godina sam u celoj toj priči i uglavnom mi u emisiju dolaze ljudi koji se bave i sve te politike. Dakle, sve ih znam, oni znaju mene, znaju kako radim, ja znam kako oni funkcionišu i u tom nekom smislu nema toga šta ćeš da me pitaš i možeš li da me ne pitaš to i to. Ono što od svojih gosti uvek tražim budu, ako se ja pripremim za emisiju, od njih tražim da oni budu pripremljeni. U tom nekom smislu obaveštavam ih uvek. Dakle, nema iznenađenja o kojim temama ćemo da razgovaramo. Dakle, ništa mi ne znači da dođe i da me gleda i da ništa ne odgovori. Ali nikada, dakle, ne idem u detalje, nikada nisam prihvatila nikakvu sugestiju SMS-om od nekog drugog ko bi da zaštiti svog prijatelja ko mi dolazi u emisiju. Svi oni na kraju negde kažu, preživili smo električnu stolicu. Dakle, to je možda bila električna stolica, ali se oni na tu električnu stolicu vraćaju. A pošto ih znate dugo, za 16 godina svi se mi menjamo. Da li se generalno ti ljudi s kojima vi pričali su menjali na bolje i na gore, onako kad bi gledali u globalu? Pa, nažalost, nisu se promenili uopšte. Dakle, vi kada pogledate, imam utisak da se ni Srbija nije negde promenila, da mi tapkamo u mestu sa istim problemima, sa istim pitanjima nekih 20 godina. I da se steka utisak pre 12 godina da će nešto da se promeni, da je taj utisak se ispostavio pogrešnim, da nas je uhvatio te neki talas optimizma koji se jako brzo pokazao kao samo neki talas koji je brzo prošao. Stvari se nisu promenile, ostalo su iste pitanja zato što su ostali iste problemi. Mislim da bi morala Srbija da se menja, a ne da se menjaju oni samo koji su u političkim partijama. Moram da se menjam ja, morate da se menjate vi, naše porodice, naši prijatelji. Dakle, prvo svi da se promenimo, pa onda verujem da će to da se odrazi i na pitanja i teme o kojima se i ja bavim u svojim emisijama. Da to ne bude samo politika po svaku cenu. Koliko taj optimizam koji baš ne možemo da imamo gledano globalno, koliko utiče na vas, na primjer, kad završite emisiju, kako uspete da nađete privatni optimizam? Ja imam dvoje dece i taj privatni optimizam je potpuno u mojoj porodici. Dakle, onog trenutka kad završim emisiju, prvo uzimam telefon da vidim šta se dešava kod kuće sa Vidom koji nema još ni dve godine ili šta li je Stefan uradio na testu iz matematike. Dakle, to je moj svet i zahvaljujući tom privatnom svetu, moja porodica, moji prijatelji, ne stižem da se bavim toliko onim što sam radila. Da imam vremena više da se bavim, mislim da bi bilo u ogromnom problemu. I na kraju, šta vi želite ovog proleća? Da više budem sa svojom decom. Mnogo mi nedostaju, radujem se prolećnom raspustu i mislim da će to bude jedan fenomenalno proleće. I samo da se vrati to sunce, jer stvarno više ne mogu da podnesem. Ovo nema ga, jeste, pobegao.